za istu temu o braku i porodici, pa verovatno ljudi to i očekuju, zato su i danas ovde večeras nešto čuju to od vas, ako možete nešto da nam jeste spomenuli o ovoj lepri. A sigurno i u duhovnom smislu, pogotovo je najugroženija porodica danas. Da. I to ste vi lepo poredili, pa ako možete da nam kažete. Da. Pa porodica je mala crkva. Grci su imali posle Drugog svetskog rata građanski rat sa temom porodica, crkva, država. Znači, ko ima porodicu, odnosno malu crkvu, jaku, imaće i veliku crkvu. Jaku. Ko ima malu i veliku, imaće i državu. Znači, zato je toliki napad na porodicu. On je počeo već u 19. veku, raspadom patrijarhalne porodice, a sada, što kaže, porodica je napadnuta i prenapadnuta. Što kaže, Adam je živao u raju, imao je sve, Gospod ga je stvorio savršenog. I živao u raju, imao sve, ali Gospod je rekao, nije Adam rekao, Gospod, ja sam sam, treba mi neko, nego je Gospod rekao, nije dobro da čovjek bude sam. I onda nije uzao zemlje, nego uzao rebro. Rebro od Adama i stvorio ženu, čovečicu, pomoćnicu. Zašto? Pa zato što je čoveku potrebno da postoji i drugi čovek. Da ima neko ko će s njim da razgovara, ko ga gleda, ko će da ga dodirne. Inače, i naučnici danas kažu da je usamljenost izvor mnogih zala. Znači, ljudi koji žive bez porodice, bez braka i tako dalje, skloni su upadanju u razne psihoze, u razne psihičke i teške bolesti. Znači, to je jedna prirodna potreba. I Gospod je to stvorio, znači, brak za radost. Prvi cilj braka nije bilo rađanje dece, nego da budu uteha jedno drugome. Ili kako kaže i sveti Jovan Zlatovosti i apostol Pavle, znači, zbog bluda, dobro je da svako ima svoju ženu. Pa tek onda dolazi rađenje dece. Mnogi to zaborave. Zaborave da posle venčanja, znači, više nisu dvoje, nego jedno telo. I muž nije više gospodar svoga tela, nego žena. A žena nije gospodar svoga tela, nego muž. I ne mogu jednostrano i samovoljno donositi neke odluke u tom pravcu. Ako žena samovoljno odluči da se da živi bez telesnih odnosa, i ako njen muž upadne u preljubu, ona će snositi veći deo krivice. Znači, te stvari moraju da se dogovore. Evo, tu ima knjiga Svete carice Aleksandre Romanove, koja se zove Darujte ljubav. Evo, pročitat ću. To je napisano samo pre 100 godina. Carska porodica je pogubljena 2018. godine, 17. jula. 1918. da, 100 godina. I evo šta kaže carica Aleksandra. Smisao braka je u pričinjavanju radosti. Podrazumeva se da je bračni život najsrećniji, najpotpuniji i najbogatiji. To je savršena božanska institucija. Božanska zamisao se zbog toga sastoji u tome da brak donosi sreću, da on život i muža i žene čini potpunim, kako niko od njih ne bi izgubio, već da oboje pobede. Ako brak ipak ne postaje srećan i ne čini život bogatim, potpunim, krivica nije do same bračne veze, krivica je do ljudi koji su njom sjedinjeni.
Posle sklapanja braka prve i glavne obaveze muža su prema ženi, a žene prema mužu. Oni treba da žive jedno za drugo, da jedno za drugo daju život. Ranije su oba bili nesavršeni. Brak je sjedinjavanje dve polovine u jedinstvenu celinu. Dva života su povezana u tako tesan savez da više ne postoje dva života nego jedan. Oboje do kraja svog života snose svetu odgovornost za sreću i najviše blago onog drugog. Dan svadbe, venčanje u stvari, crkvenog, treba uvek pamtiti i izdvajati ga između drugih naročitih važnih datuma u životu. To je dan čija će svetlost do kraja života obesjavati sve druge dane. Radost zbog sklapanja braka nije burna, nego duboka i mirna. Kada se sjedinjuju ruke i izgovaraju sveta svečana obećanja, iznad bračnog oltara doleću anđeli i tiho pevaju svoje pesme, a zatim štite srećni par svojim krilima kada počinje njihov zajednički životni put. Dužnost u porodici jeste nesebična ljubav. Svako mora da zaboravi na svoje ja, posvetivši se onom drugom. Svako treba da krivi sebe, a ne drugog, ako nešto ide kako ne treba. Neophodni su i izdržljivost i strpljenje. Nestrpljenje može sve da pokvari. Oštra reč može da uspori sjedinjenje duša za čitave mesece. Sa obe strane mora postojati želja da se brak učini srećnim i da se savlada sve što predstavlja prepreku za to. I za najsnažniju ljubav je veoma potrebno da se svakodnevno učvršćuje. Najneoprostivija grubost je baš u sopstvenom domu prema onima koje volimo. Bojte se znaka i najmanjeg početka nerazumevanja ili otuđenja. Umesto da se čovek uzdrži, on izgovori glupu ili neopreznu reč. I evo između dva srca koja su do sad bila jedna celina, pojavila se mala pukotina koja se sve više širi dok oni zauvek ne postanu odvojeni jedno od drugog. Rekli ste nešto nesmotreno, odmah zatražite oproštaj. Nastao je neki nesporazum, nije važno čijom krivicom. Ne dozvolite da to ostane između vas. Uzdržavajte se od svađa, nemojte ići na spavanje tajeći u sebi osjećanje gneva. U porodičnom životu ne sme biti mesta za gordost. Nikada ne treba pothranjivati svoje osjećanje uvređene gordosti i skrupulozno meriti ko treba prvi da traži oproštaj. Oni koji istinski vole, ne smiju da se bave takvom uzročnošću, treba da su uvek spremni da ustuknu i da se izvine. Evo, ovo je pisano samo pre 100 godina, a kako se mi danas, što kaže, ponašamo. Nije carica pisala ovo na osnovu nekih svojih razmišljenja, nego na osnovu Svetog pisma. Sve to stoji u Svetome pismu. Uče nas kroz poslanice i apostol Pavle i Petar i govore, ako i dođe do neke svađe u toku dana, ne sme da se legne u postelju, da se nismo umilili, da se nismo istinski pomirili i jedno drugom oprostili, bez ikakvih ostataka. Čim mi kažemo praštam, ali ako ima ali, znači da ne praštam. Znači da je ostao neki ostatak. Pa kad se nakupe ti ostaci, kasnije kad Gospod hoće da uđe u naša srca, kad hoćemo da se spojimo sa Gospodom, on prosto nema gde da uđe. Nema, kad otvori vrata, soba puna nameštaja. Nema mesta za Gospod, da on uđe i izađe. Gospod traži čisto srce. Mnoge naše bolesti potiču od toga, baš od takvih večeri, kad zaspimo posvađani, zabrinuti, puni briga i puni osude i tako da. Ako tako zaspimo, onda se i razboljavamo. Onda se ne odmaramo. Zato smo i dali jednu molitvu otprilike ovako: Gospode, oprosti mi sve što sam grešio prema tebi i bilo kome. I oprosti svima koji su prema meni bilo kako se grešili. Pa se onda setimo u toku dana, da li smo mi prema nekom sagrešili, ako je to naš bližnji tu u kući, najbolje da tražimo oproštaj. Ako je daleko, tražimo od Gospoda oproštaj.
Ako je neko nas uvredio ili nam je nažal učinio, onda oprostimo bez ostatka. Jer svaki čovjek koji greši, on je u tom trenutku odsečen od Gospoda. Uvijek treba prethodi mala neka gordost naša, pa onda da upadnemo u greh. Znači, a gordost nas potpuno odseca od Gospoda. Zato su sveti oci rekli, nemojte da osuđujete čoveka. Svaki čovjek je slab. I mi je kad osuđujemo, najčešće se dešava da kasnije upadnemo u isti takav greh koji smo osudili. To je duhovni zakon. Zato je Gospod i rekao, ne sudi, da ti se ne sudi. Ali moramo da ustajemo protiv greha i protiv đavola. Znači, ako ne ustajemo protiv greha i đavola, onda ćemo postati koji zapad. Zapad je prestao da ustaje i protiv greha i protiv đavola, pa sad đavo vlada, a greh je postao validan. Ako nećemo to da bude, onda moramo slediti svete oce. Da sledimo našu svetu pravoslavnu veru. Sve nam je rečeno, znači samo mi nekako najmanje čitamo baš sveto pismo i nekako nemamo vremena. Prva zapovest, kako kaže, ljubi Gospoda Boga svog, svim srcem svojim, svom dušom svojom, svim umom svojim i svom snagom svojim. A mi je preljubljujemo svaki dan. Prvo uradimo sve druge poslove, pa ako ostane nešto snage, onda se malo pomolimo. Uglavnom smo umorni, pa se izgovaramo, pa ne možemo celu molitvu, pa ne možemo celo pravilo i stalno hoćemo nekim kraćim putem. Ne može kad počnemo da ostavljamo molitvu, onda se raslabljujemo i onda, što kaže, ako čovjek ostane bez molitve, što đavo ih hoće, to je kao da izađemo na bojno polje i pobacamo oružje. Puštamo onda da nas neprijatelj pobeđuje. Znači, nije brak dat da bude jedna institucija za mučenje. Da. Nego je dat za radost. Čim ne živimo u radosti, treba se zapitamo, a treba svako za sebe, gde greši. Isto kaže ovaj Arhimandrit Asiris Bakojanis, ako smo i napravili pogrešan izbor, ako ne ide ništa kako treba, opet u braku su dvoje. Znači, ako se jedan popravi, to je već 50% bolji brak. Znači, uvek treba pođemo od sebe i da popravimo ono što mi možemo. A kad ne možemo da utičemo na drugu polovinu rečima, onda prećemo na molitvu. Tako isto sa decom. Znači, decu vaspitavamo još kad su u utrobi. Ono do 4 godine, to je već kasno. Što kaže, karakter se stiče još u utrobi. Ako smo pažljivi prema majici, trudnici i tako dalje, ako ona živi u blagosti i tako dalje, onda će to dete uzvraćati celog života ljubavlju svojim roditeljima. Ako se svađamo, ako smo nervozni, ako smo u trci, u brigama i tako dalje, onda ćemo dobiti drugo. Znači, trpet ćemo celog života to što smo u to dete usadili. Ako živimo u grehu, ako se nismo venčali, onda kaže i najveća ljubav i sve to skoro da nema nikakve šanse. Vremenom će, čim se živi u grehu, đavo će vremenom napraviti takve zamke da taj brak propadne. Ili da se srce okamene pa da svako živi nekakvim svojim životom i tako dalje. Jer na samom venčanju se dobija anđeo čuvar za tu porodicu i dobijaju se blagoslovi za blagostanje. Kaže da imate više nego što vam treba, pa i drugima da pomažete. Da imate dobro zdravlje, da imate dobro potomstvo. Sve su to blagoslovi koji se dobijaju na venčanju. Ako živimo bez venčanja, mi živimo u grehu i staložimo grehe. Figurativno tako ja objašnjavam mladim ljudima. Znači, jedan taj telesni greh, 20.000 evra kod satane, dug. Pa izvolite, 5 godina, 10 godina veze,
vi ste dužni 7-8 miliona. Pa posle svadbe, kad počnemo da se svađamo, što kaže, pukne brak za 6 meseci. Dođe satana da naplati. Zato ja to stalno propovedam. Pre braka obavezno je jedna detaljnija ispovest. Očistite se pre braka. Ispovedite vaše grehe. Uđite, kaže, pošto ste čisti ušli u brak. To su reči koje mi čitamo na venčanju. A ko je ušao čist? Ako se nismo ni ispovedili, ušli smo sa svim svojim gresima. I onda sve ide na opačke. Znači, zato je nekada bilo sramota. Na početku 20. veka u Srbiji blud nije postojao. Bila sramota. Nije mogla devojka se uda ako je upala u blud. Mladić, ako se znalo da je takav, nije mogla da se oženi. A sad je obrnuto. Sad ako je devojka nevina, onda se priča o njoj kao da nije normalna. Znači i mi smo primili taj zapadni duh, taj pali duh, koji nas ne vodi nigde na dobro mesto. Ako hoćemo da se obnovimo i da opstanemo kao narod, moramo da se držimo našeg svetog Savaneta, našeg svetog Nikolaja, Avi Justina, naših svetih mučenika, naših svetiteljki, njihove, pogledajmo njihovu čistotu i njihove živote. I čim se tako mi ponašamo, osjećamo. Da kaže, Gospod je rekao, on je napisao zakon u svakome srcu, kaže car David, tako, u psalmu. Svi mi osjetimo lepo, kad činimo dobro, nam je dobro, a kad ne činimo dobro, nije nam baš dobro. Znači, samo kad čovjek stalno čini zlo, onda se srce okameni, pa više ne osjeća ništa. Ali savjest nas izobličuje za ono što ne valja. Znači, ne treba nama nikakvih škola, ni mnogo para za sreću. Dovoljno je malo dobrote. Da budemo dobri jedni prema drugim. Kao naše bake i deke. Kad umre baka, umre deka. Ne mogu jedno bez drugog. To je ljubav. Nije ljubav zaljubljenosti, ovo što holivudski filmovi prikazuju. To su gluposti i laž. Ali šta ćemo, to je tu prisutno u našim životima, ušlo je u sve naše pore i tako dalje. Ali zato nam i služi naša vera, da dođemo, da se očistimo od tih stvari, da očistimo naše glave od gluposti, da primenimo. Ove sve knjige, što kaže, i knjige Flavija na koje mi štampamo, zato smo ih i uzeli, zato što uvek one daju rešenje. Rešenje za svaki najmanji problem. Jedno praktično, normalno rešenje, napisano jezikom koji svako može da razume. Zato na taj način misioniramo. Eto. To je toliko široka tema sad, što kaže, ako hoćemo da nam deca budu dobra, treba da ih krstimo što pre, posle 40 dana. Čim se pročitaju one molitve, što kaže, 1., 8. i 40. dan, posle toga supruga može da dolazi u hram i da se pričešćuje i tada je najbolje odmah krstiti dete. Da ne čekamo kumovi iz Australije, iz Amerike i tako dalje, da nam dete sve što ne valja udara na neka šta, zle sile i sve ostalo. Znači, treba krstiti dete što pre. Treba ga onda pričešćivati, voditi u hram. Takvo dete zavoli Hrista već u tom uzrastu. Ima drugčije rasuđivanje. Imaće svest o tome šta valja, šta ne valja. Jedno dete od 3,5 godine pita majku zašto, kaže, neka deca biju drugu decu u obdaništu. Majka ne zna šta da kaže. A ona kaže, zato što ne znaju za Boga i što su im srca kao kamen. Eto, dete, 3,5 godine, ide u crkvu, počešćuje se. Ima takvo rasuđivanje.
Ako mi čekamo dete do 10 godina ili 7 godina ili 3 godine, pa ponekad ga odvedemo, ili kako je kod nas bila pogrešna navika u Azbukovici, da do 6 godina da se deca uopšte ne pričešćuju, zato što su kao anđeli. A kako su deca anđeli ako su roditelji gledali pornografiju za vreme trudnoće? Ili ko zna kakve gluposti su radili. Evo imate u knjizi Nesveti a sveti primer čoveka koji je došao da se žali kod starca jer viđa zle duhove. Starac kaže, nisu ti pročitane tri zaklinateljne molitve na krštenju. Pitam se koliko sveštenika čita te molitve. Danas živimo u takvom vremenu da treba svakom detetu to pročitati. A kamo li odraslo? Pa onda neće vidjeti. Neće vidjeti zle sve. Znači, ako hoćemo zdravu i pametnu decu, onda treba da ih naučimo da zavole Boga od malena i da idu u crkvu, da se pričešćuju. Da budemo, da gledamo šta oni vole. Znači, kakvi su im talenti. Da ih ne treba da budu lekari ako oni nisu za lekara. Da ih ne treba da budu ono što mi hoćemo, fudbaleri ako nisu za fudbalere. Treba da vidimo šta je njihov talenat i to. Zato što je to najpametniji čovjek koji je živeo, Solomon, posle svega što je u životu napravio i imao, kad su ga pitali kako čovjek da bude srećan, on je rekao, treba da ima malo da jede i da pije i da voli svoj posao. Tako se luči hormon sreće. A danas hoće instant sreću preko cigare, preko trave, preko droge, preko ovoga, preko onoga. Znači, bez truda. E, tako treba naučimo decu, pa onda nećemo imati sa njima problema. Ako ih nismo naučili od malena, onda ne smemo da skočimo, da ih maltretiramo. Ako smo mi pošli u crkvu pre godinu dana, sada mi naterujemo na silu nekoga da ide u crkvu i tako dalje. Naša vera nije fanatizam. Naša vera je potpuno dobro. Mi smo narod koji je ovu veru primio iz ljubavi. Rusi su primili pod mačem, Grci su primili iz ljubopitljivosti, a mi smo ko je primao, primao je iz ljubavi. I to mora tako i da ostane. Znači, nije propoved ovo rečima. Nego, evo, starac Pajsije, kad je bio bolestan, izašao je sa Svete Gore, pa je on bio u nekom manastiru i tu je radio, pravio prozore vrata i dok je radio, video neku albansku porodicu koja je tu u blizini stanovala, koji nisu ni znali grčke. On je samo prošao jednom, ostavio džak brašna. Posle je prošao drugi put, ostavio džak drva. I tako, posle trećeg džaka, porodica je sva došla i tražila da ih on krsti. Eto naše propovedi, braće i sestre, našim delima, našom ljubavlju. Ako mi idemo u crkvu pa dođemo veseli, radosni, pa širimo to oko sebe, onda će naša deca se zainteresovati. Ako dođemo i vičemo nešto što su ovakvi i što su onakvi, neće nikad ući u crkvu. Eto još malo o tome, pa ako imate neka pitanja, izvolite. Zvolite ja pitanje, nego bi osvrnuo se na prvu ovu temu koju smo večeras imali. I ja sam imao sličnu priliku, odnosno životnu priliku kao što je ova devojka koju ste opisali, imao sam tih problema životnih. To da bi do prije dve godine bio zaista u kritičnom stanju, toliko sam loše bio, da sam čak šta više pomišljao da napišem sam sebi opuštajni govor. Dotle sam zaista bio u takvoj situaciji. E sada, ali toliko sam imao smirenje, neko, apsolutno se nisam plašao na smrt, apsolutno nisam. Tak sam u nekim momentima i priželjkivao, samo da ne bi pao na teret nekome. Ili rodbini, ili supruzi, ili tako.
E onda, na, nakon, nije na nagradu, sreća moja, te mi je supruga, zaista veći vernik nego ja, obratila se našem duhovniku, Ivanu, koji je počeo da se moli za moje zdravlje, to je počeo prije dve godine. I verujte da od tada ja osjećam zaista veliko poboljšanje zdravstvene. Zaista je ga je, on je Božji zaslanik, mislim, izvanredan, koji mislim da ovdje svi prisutni mogu slobodno iz mojega iskustva da se obrate njemu za takve slučajeve. A mislim da je Božja promisao da mi je dao da ovakvu suprugu, te ona intervenisala i tako da. Pa eto, Gospod je rekao, ako se žena navikne da živi sa nevernim, neverujućim mužem, Gospod kaže, nemoj ga ostavljati, jer gle, žena će spasti muža. Isto tako ako muž živi sa neverujućim ženom, ali živi, moli se i živi onako kako treba, kaže, muž će spasti ženu. A deca će se spasti isto po roditelju koji je u crkvi. A danas biti u crkvi ne znači doći ponekad zapaliti sveću na Veliki petak i na Badnje veče, nego biti zaista svake liturgije, sem kad smo sprečeni bolešću ili tako nečim, i postiti sve postove. Znači, ta dva naša kanona, ranije su bili isključivi, što kaže, ko neće postiti sredu ili petak, ili neki od postova, kaže, da se odluči od crkve. Bio je komunizam napravio, to je kao hidrogenska bomba koja je bačena, i te sve krilatice komunističke još i dan danas ovde kolaju, što kaže, ne volja to mnogo, pa to su fanatici, pa to su ovaki, to su naki. I tako da se ljudi, što kaže, i uplaše. Zato što nismo upoznali Gospoda onako kako treba. Još uvek mnogi dolaze i klanjaju se Gospodu, kao što se idolopoklonici klanjaju idolima. Ali Gospoda ćemo upoznati ako ga primamo. Znači, ako se čistimo i ako ga primamo, kad se pričešćimo, mi postavimo srodnici sa Gospodom. Što se više pričešćimo, veći smo srodnici. I bolje ćemo da ga razumemo, ali treba tako da živimo, da možemo. Znači, ne može da se živi u grehu i da se pričešćuje. Svi smo mi grešni, tako da, treba se čuti, ne možemo živimo u smrtnim grešima. Zato je to velika prepreka kad je neko nije venčan u crkvi. Znači, to je prepreka i za roditelji, za decu. Znači, neće da siđe puna blagodat Duha Svetoga na tu decu. Dok se roditelji ne venčaju. A onda, što kaže, svaka zla energija deluje. Na komšinica kaže, ti crkne krava, to je crkne krava. Znači, ako se nismo iz bilo kojih razloga venčali ranije, sad se venčajte. U Bugarskoj jedne godine crkva dala besplatno venčanje za sve koji nisu venčani. Mislim da se 300.000 brakova su se venčali u crkvi. Kakav je to udar onda za zlu silu. Mi treba da radimo ono što možemo i da se potrudimo, pa onda će svima biti bolje. Jer ima još pitanja. Hoću već kad smo bili u nečijem selu, u Kamenici, dočekali su nas ovi sa parolama. Kaže, ne možemo svi da činimo velika dela, ali možemo da činimo mala dela s velikom ljubavi. Tako. I to je mi nekako odgovor za sve što se nekako nekim malim naporima trudimo, a da vidimo koliko Bog projavljuje svoju milost i uzvraća mnogo, mnogo više. Apostol Pavle je na jedno mjesto govorio, kaže, dobro što hoću, to ne činim, a ono što je dobro i znam da je dobro, to ne činim. A posle dužeg vremena rekao, ne živim više ja, već Hristos u meni. Hoću da kažem da je mnogo teško, eto, koliko god pokušavamo i tako, i uvijek vidimo da je teško. Nekako, eto,
kroz organizovanje grupne venčanja, krštenja i tako dalje, teško je, ali posle svega toga kad izdržimo vidimo veliki blagoslov. Eto i danas koliko je ljudi došlo, to je veliki blagoslov za celo naše mesto uopšte. I vi dolazite iz jednog, eto, pobožnije kraja. Ovde je baš komunizam ostavio velike posledice. Tako da, eto, blagodarni smo na svemu ovom i blagodarni smo što ste večeras ovde s nama. Pa svuda je komunizam napravio ovaj veliko zlo i mi se nismo još pokajali od komunizma. Ne treba gledamo da je, što je bila bolja država. Bila je bolja država jer je bila, imala neku državnost, kažem, ali sam taj duh i oni koji su vladali, oni su radili sve na štetu našeg srpskog naroda. Svako drugo je mogao da kaže da je i Hrvat ili da je musliman ili da je sa ponosom, ali kad bi rekli da smo Srbin, znači izbjegavali su u udžbenicima, nije smjelo da se pomene reč Srbin više od recimo 10 puta. Odmah je bila cenzura na taj udžbenik. Živjeli smo u takvim vremenima. Znači, mi smo narod koji ne voli rat. Kažu, kad je naš gen je sličan genu Lepenskog vira i kad je taj gen bio jedini u Evropi, nije bilo ratova 2000 godina. Posle su došli ovi kulturni narodi, jel, sa istoka, počeli da kolju i da biju, pa smo i mi morali nešto naučimo kako da se branimo. Ali mi smo u suštini jedan miroljubiv narod. Kaže, nas interesuje samo kako da napravimo bolju kuću, kako bolju košnicu, kako da upecamo bolju ribu i tako dalje. I kako bolje da služimo Gospodu kad smo postali pravoslavni. Treba toga da se držimo. Ne treba da verujemo u te laži koje se o nama pričaju, tako da. Znači, velika je napast na naš narod i na ruski narod, zato što smeta, pravoslavlje smeta da se zatvori Antihrist. Dok god ima pravoslavne liturgije negde, ne mogu oni tek tako da ovladaju celim svetom. E, zato je toliki napad baš i na nas i na Ruse. I to je, ta svetska politika je da nas nema. Ali ima Gospod Bog. Sveti Sava je dobio žezlo Svetog Save osvećenog. A to je najvažniji mantar, to je žezlo grada Jerusalima. Malo o tome i znamo i pričamo. Znači, ovaj narod dobio jednu veliku ulogu. To je da se sačuva pravoslavlje, da se sačuva vera do kraja veka. Ko nije u veri, ne vredi, nije ni sve od Srbina. A to treba da se trudimo. Znači, i dobio dve ikone. Znači, Trojeručnicu, Mlekopitateljnicu, to su naše najvažnije ikone. Treba da im se stalno molimo. Onaj ko ne zna korene svoje, taj će narod nestati. Ko poriče svoje korene, isto će nestati. Znači, mi znamo svoje korene. Odakle potičemo? Potičemo od svetih Nemanjića, potičemo i od pre njih. Znači, bilo je svetitelja i pre njih, iz prvih vekova. Ali nam je nekako opran mozak, kao da ništa ne postoji kada smo mi došli tamo nekuda sa Karpata i tako da je to su laži koje je Zapad proizveo da bi mi verovali da treba da budemo roblje. Mi nikad nismo bili roblje, niti ćemo biti. I to se vidi po našim rezultatima. To ovaj mali narod koji je toliko krvario kroz vekove je dao jednog Teslu, pa dao jednog Pupina, pa dao toliko, što kažem, iz ovih 5 miliona ljudi mi pobeđujemo na takmičenjima iz fizike, iz matematike, u svim sportovima. Nije ovo neki narod kako nas oni opisuju i kako hoće
da kažem. Izvolite. Znači, kako našoj deci da objasnimo istopolne brakove, parade, ponosa ili čega već koje se sve češće dešavaju u našoj zemlji? Pa to je Sveto pismo već lepo pisalo, što kaže. Sodom i Gomor je izgoreo zbog toga greha. Znači, svako neplodna smokva, neplodno drvo u oganj se baca. Imamo sve odgovore tu, to je samo znak slabosti i satanizma ovih koji danas vladaju svetom. Oni to namaću zato što oni tako hoće. Međutim, svako će platiti svoje. Naše je da se držimo Gospoda. I to je bolest koja može da se izleči ako se ljudi kaju i ako dođu u crkvu kako treba, mogu da se izleče i tako vidim. To je bolest. Izvolite. Znači, bezazdeno psop. Pa reći o tome posljedice isto. Da, pa evo, Sveti Vladika Nikola je baš, vodio je bogomoljački pokret i mnogo o tome pričao. Nekako se psovka, da kažemo, uvukla u naše živote, još i ranije, a pogotovo posle komunizma, dobila je nekakav status uzrečice. Međutim, to je hula. Pogotovo psovka na Gospoda ili na svetitelja, na Presvetu Bogorodicu. To su hule strašne. Otac Marijan iz Stava, kraj Valjeva, mi je rekao da mnogi neće vidjeti treće koleno. Ko se je nepažljiv i ko upotrebljava psovke, sam sebi i seme zatire. Zato što ja sam dao jedan lek protiv psovki koji je vrlo jednostavan. Ako vam se omakne kod kuće da obsujete, odmah 3 metanije napravite. 3 metanije. I molite Boga za oprašte. Ako ste na radnom mjestu negde, pišite recke. Pa kada još kući još 5 recki, znači to je 15 metanija. Vrlo brzo ćete se osloboditi. Žoto Srfajlo za pušenje, kaže. Kaže. Žoto Srfajlo nam je rekao za lek za pušenje. Kaže, uključiš nebesku liturgiju Svetog Vladike Nikolaja i slušaš i zapališ. Pa kaže, pa ponovo povučeš, pa onda opet pustiš, pa slušaš te reči. Kaže, nećeš dugo još pušiti, ostavit ćeš. Da. Da. I Sveta voda je veliki pomoćnik. U tipiku za Svetu vodu piše da može da se uzima i pre i posle jela. Znači, ja sam, mnoge ljude sam skinuo sa tableta ili sa tih nekih teških psihičkih lekova pomoću Svete vode. Znači, kad god osetimo neki strah ili nelagodnost, malo popijemo, malo se umijemo. Sveta voda je veliki lek i treba ne da stoji na polici, da zalivamo cveće, cveće je sveto, nego da koristimo. E sad, vreme teče, život je kratak. Ako hoćete nešto da otpevamo, onda da otpevamo. Posle, ja vas molim da svi dođete da vam dam po jednu ikonicu Svetoga Nikifora Leproznog, pa koristite i ako ima neko dobro svedočanstvo, javite nam.